Na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Kolubara posle dvogodišnje pauze organizovana je manifestacija majske svečanosti pod nazivom Ceo svet u vrtiću. U okviru završne priredbe predškolaca, deca su uz pomoć vaspitača predstavila brojne zemlje sveta i njihove tradicionalne igre. Ukupno učestvuje 24 grupe. Predstavljene su određene zemlje sveta, znači igre, tradicionalne igre tih zemalja. Jeste tradicionalna manifestacija majskih svečanosti i ove godine se zove Ceo svet u vrtiću. Tako da, posle duge dve godine koje su za nas, konačno smo se svi ponovo okupili. Drago nam je što je danas sa nama ovoliko roditelja. Nisam imala priliku da ih pozdravim jer nisu imali mesta u programu da me, kako su rekli, udenu. Pa sam evo sad ovom prilikom da pozdravim sve roditelje i da kažem da mi je mnogo drago što su danas došli ovde, bez obzira na ovo vreme što je katastrofa. Želim da se zahvalim svim vaspitačima, prvenstveno preškolcima koji danas učestvuju, svim članovima organizacije iz predškolske ustanove Rakela Kotarov Vuka i naravno da ne zaboravim da se zahvalim gradskoj opštini Lazarevac, da se fudbalskom klubu Kolubara, sportskom centru Kolubara, centru za kulturu Lazarevac, toplifikaciji, javnom komunalnom preduzeću, koga sam još, ako sam nekog izostavila, turističkoj organizaciji, ja se izvinjavam i izvinjavam se ako sam nekog izostavila. Osećaj na ovaj dan kod mene je uvek bio neki čudan osećaj, tako da ne mogu da definišem to. To je skup nekih svih osjećanja, bez obzira da li sam u organizaciji, da li mi nastupa grupa ili gledam iz publike. To je nešto što ne mogu da opišem, jer drago mi je zbog njih što odlaze u prvi razred, da opet mi je mnogo žao što odlaze od nas. Ni tropski dan nije omeo mališane da se lepo provedu, nauče nešto o igri i plesu drugih zemalja, u zanimljive kostime i na najbolji način se predstave svojim roditeljima, bakama i dekama. Danas se obeležavaju majske svečanosti, danas su svi predškolci izašli napolje. Ja sam predškolac, drago mi je što sam predškolac, divim se tome i vrlo sam uzbuđen. Koja ti je to zastava? Jamajka. Mi smo ovdje došli od Kolubara na stadione i došli smo da igramo i pevamo. Ti lepo? Da. Pa bilo mi je lepo i uživao sam, samo sam se malo umorio na suncu. Toplo bilo, jel da? Da. A koja je to zastava? Makedonija. Makedonija, si ti izabrao ili su ti drugi rekli? Izabrao. To baš Makedonija? Pa zato što je lako. Plesom različitih kultura i država koje su predstavljali, maleni predškolci oprostili su se od svojih vaspitača i zakoračili u novo poglavlje života, bezbrižni i nesvesni obaveza koji ih očekuju u školi.